Hoće. Bude falost, koja je stolica? Odlično. Može? Može. Dobro večer, poštovani prijatelji. Ja bih vas pozdravio ispred Srpskog kulturnog prostora koji je domaćin ove večerašnje tribine. Posebno bih se zahvalio našem autoru što je večeras sa nama. Posebno mi je drago što je neko iz Temerina, odakle sam i ja, večeras gost ove tribine. Kao što red nalaže, sad bih pročitao kratki uvod o autoru. Marko Jovičić je rođen 13. januara 1993. godine u Novom Sadu, živi u Temerinu, u kom se školovao, jedan od najboljih mladih pesnika u Srbiji, takođe smatra se jednim od najdarovitijih pesnika u poslednje vreme. Dobitnik je Zlatne povelje Beogradskog festivala pisaca za decu Vitezovo proleće. Pesničke povelje za osvojenu specijalnu nagradu na pesničkoj manifestaciji Bešenovska prinošenja manastira Bešenova. Član je redakcije književnog časopisa za decu Vitez, iako mlad, zastupljen je u najznačajnijim antologijama savremene srpske književnosti. Marko, prepustio bi sada tebe reč. Izvoli. Hvala Stevane, pre svega dobroveče. Velika mi je čast da vas pozdravim u svoje lično ime, da vam se zahvalim što ste večeras došli na promociju moje zbirke pesama, balade i ljubavi. Ja sada neću govoriti svoje stihove. Najpre bih hteo da se zahvalim mom dragom prijatelju i sugrađaninu Stevanu Babiću ispred Srpskog kulturnog prostora koji je sa zadovoljstvom prihvatio da organizujemo promociju moje knjige ovde večeras u mom rodnom gradu Novom Sadu. Takođe i kulturnom centru Novi Sad koji nam je omogućio ovu salu da se večeras sastanemo ovde. Zatim iskoristio bih priliku da pozdravim sve moje prijatelje, članove književne redakcije Vitez koji su večeras ovde sa nama, a posebno da pozdravim našeg velikog pesnika i glavnog i odgovornog urednika našeg najpopularnijeg književnog časopisa za decu, Nedeljku Nedeljka Popadića, što je večeras ovde sa nama. Eto toliko. Ja bih sada dao Nedeljku reč da kaže nekoliko reči o meni i knjizi, a zatim da kaže i nekoliko svojih pesama. Izvoli Nedeljku. Pa šta da kažem, drago mi je da se nalazim u ovom lepom prostoru. Drago mi je da Marko Jovičić iz godine u godinu svakom svojom novom pesmom dokazuje da je opravdao poverenje nas iz Viteza koji vodimo tu kuću, koji vodimo časopis. I Marko izrasta u jednog, ja bih rekao, čoveka koji će jednog dana biti klasik. Ja u njegovim godinama nisam pisao ovakve pesme, on mnogo bolje piše nego što sam ja pisao, dakle, kao mlad, a mislim da će se i moje kolege složiti sa time, evo, tu su Rade Đergović i Pero Solar, krupnim koracima grabi napred. Ja sam u njemu nešto i napisao, pa evo, to mogu i da pročitam. Kada sam pročitao prvu pesmu Marka Jovičića, zapitao sam se ko je ovaj čovek, odakle, a taj čovek je imao 20 godina, rekao sam, zapamtite ime ovog malog, bit će ovaj mali veliki. I da vam kažem, dve godine nakon što sam izgovorio te reči, ponosan sam jer je on, tako mlad, jako mlad, ovom knjigom dokazao da sam bio u pravu. On to možda još uvek ne zna, ali znam ja da je već postao velik. Ne bih možda ovo trebalo da kažem. Trebao bih da prećutim, da se ne uzdigne previše u nebo i ne uspava, osokoliviši se. Ali šta će čovek u priznanje kad ostari? Šta će mu hvalospevi nakon smrti? Jer znam da mnogo pesnika, čije stihove danas govorimo na pamet, nisu bili priznati za život. Znam da se Jovičić neće praviti važan. Zato ću se ja praviti, jer je on moj otkriće. I nikad mu neću zameriti što se ugledao na pesmu iz moje knjige, pošalje više tu poruku. Ja sam kao mlad imao svoje idole i ja sam zanesen, išao ulicama šapućući pesme Jesenjina, Prevera, Antića, Erića. Marka Jovičića sam
još nekoliko najtalentovanijih mladih srpskih pesnika pozvao na Beogradski festival Vitezovo proleće. Pustio ih u vatru da govore svoje stihove pred punim Sava centrom, rame uz rame sa bardovima, klasicima poezije. I nisam pogrešio, uverićete se u to, čitajući ovu Markovu knjigu. Marko zna sve ono što su naši najveći pesnici znali. Njegove pesme su pune ritma, savršena vlada metrikom i što je najvažnije, stihovi su mu puni emocija bez kojih nema prave lirike. Marko ne piše na silu, zato što je pesnik i zato što samim tim treba da piše. Ne. On retko piše, kada ga Bog pipne rukom, iznedri pesmu koja prosto izleti iz njega. Malim pesnicima je bitan broj pesama koji je napisan. Velikima je dovoljno da napišu jednu, ali vrednu pesmu, pa makar to bilo jednom u 6 meseci. Za nekoliko dana sešću u auto i krenuti sa Novog Beograda za Temerin. Biću nasmejan i radostan. Znaću da idem kod mladog pesnika, po kome će se sasvim sigurno zvati ulica ili škola. On to ne zna. Još manje to znaju njegovi sugrađani. Idem kod svog mlađeg brata da ga lupim šakom po ramenu, ponosan i srećan što tako mlad tka onu zvezdanu nit srpske pevanije. Idem na sever Srbije da mu se zahvalim što je ostao veran besmrtnoj klasičnoj strofi, metrici, rimi kojom vladaju samo najveći, i da mu se zahvalim što je patriota, što voli svoju zemlju, što nam daje do znanja da se još nismo predali, da nas ima i bit će dok je Delija kao što je on živeli. Kasnije. U drugom dalu. Moram samo da vam kažem da ovu recenziju znam na pamet. Čak i svaku interpunkciju gde se nalazi. Koliko sam ja puta pročitao. Kao što sam rekao, sa nama su večeras i mnogi moji prijatelji, članovi književne redakcije iz Vitez, a jedan od njih je i doktor Pero Solar, koji nam dolazi iz Beograda. Inače, mi volimo da se našalimo u Vitezu pa da kažemo da je on najbolji hirurg među pesnicima i najbolji pesnik među hirurzima. Pero, izvoli. Hvala Marku. Kad smo se dogovarali za početak večeri, on reče da kažem rečenicu dve. Te rečenice bile možda predugačke, odavde do Temerina, možda i do Futoga, ne znam šta je dalje. Zato ću ja reći pesmu koju on stalno poručuje pod naslovom Oče sad. Na sjajnom poklopcu mog očevog sata ćirilicom piše mome sinu, tata. Davno je bilo, slika je još živa, igrao sam se s decom pod krošnjama šljiva. Oblačiće bele kao mirna stada, češljao je vetar iznad vinograda. Suton je padao na očevo lice, sanjao sam reče neke bele ptice. Uzmi ovaj sat, čuvaj ga i pazi, ja sam već umoran, a sunce zalazi. Uzeo sam sat, stavio na uvo i očevo srce u njemu sam čuo. Prođe me jeza, neka čudna zima, kad sam mu video suze u očima. Prišao sam brzo, seo mu u krilo i upito nežno, tata, šta je bilo? On me prigrli, privi na grudi, samo se ti igraj i dobar mi budi, pa dolede blago sa prizvukom tuge, ja ću skoro poći na put preko duge. Ujutro sam hteo da probudim tatu, milujući prstom poklopac na satu. Ustani, tatice, lipov čaj te čeka, moja mala ruka, livada i reka. Obećao si juče da ćemo na reku, gde si nekad i ti šetao uz mog deku, da vidimo sunce u granama iva i let lastavica iznad rodnih njiva. U sobi tišina i vreme je stalo. Samo srce sata glasno je kucalo. U duši mi počeše krici da se roje, a srce sa satom kucalo je moje. Kao zračak sunca
sa očevog lica, u nebo uzlete mala bela ptica, dočeka je pljusak iznad našeg luga, na istočnom nebu pojavi se duga. Bože, ako gore bele ptice žive, zašto suze kaplju sa nebeske šljive? Nemoćan i tužen, ja sam oca zvao, da mu vratim sad koji mi je dao. Neko je na dugu pokazao samo, budi hrabar sine, tvoj tata je tamo, tamo iza duge, reče mi još neko, bit će uvek s tobom, iako daleko. Prošlo je vreme, imam i ja sina, liči baš na mene iz onih godina, zagledan u prošlost, svog jedinca gledam, sad mi je u ruci, ali mu ga ne dam, zato što će dugo, dok god ja postojim, kucati sa srcem, očevim i mojim. Ovde su moji prijatelji koje sam ove godine upoznao na moru, u Grčkoj. Oni su iz mog zavičaja. Pa ću reći jedno rodoljubivo. To je moj privod Trkulja i njegova supruga Rada. Iz istog smo kraja, ali i za sve druge. Moja Kozara, moja planina kao reka zelena, uvek je u nebo tekla. I ona i oni u njenim nedrima rođeni, u pravoslavnoj crkvi kršteni, u oltaru i na krstu, od pamtiveka do beskraja idu uspravno i suprotno tuđem každje prstu, pa im se imena zagubila negde u travama i bojama cveća. Ostali im mlade veremice, sa čedima pod srcem i na grudima, umesto suncu, dugi meseca ruke ispružile uzdasima žanju rukove ti mesečine, čekajući svoje ratnike, od ruža crku sagradile. Uzalud, oni se ne vraćaju, srodili se s cvetnim poljima i neprohodom dugo neoranih njiva, a dolina mesečeve reke puna oslijepljenih kuća, kroz krove im ruže procvetale, trnjem prete oblacima, a oko njih plamte stogovi mesečine. Bravo. Hvala, Pero. Vitez okuplja i mlade snage, tako da u redakciji imamo sigurno desetak pesnika iz čitave Srbije, Crne Gore i Republike Srpske, a jedna mlada pesnikinja je večeras ovde sa nama. Ona dolazi iz Valjeva i zove se Verica Mihajlović. Ja je puno pozdravljam i zahvaljujem se što je večeras ovde sa nama. Izvoli, Verice. Biti večeras sa vama, takođe jako mi je drago što sam deo ove divne promocije. Čitala bih Marku ovom prilikom na divnoj promociji i želim mu da uvek ima ovako punu salu i da bude još puno ovako lepih knjiga. Evo jedna pesma od mene. Svaki put je istok predaleko zemlji, onoj koja pati, onoj koja čuva. Na njoj sam se mršav sakrio od tebe i sada sam lelek i orgovan plavi. Ovde ima ljudi premalo za pažnju, sad je spektakl to što vetar duva, pa i toga retko, možda jutro nekad, kad mi se u oku tvoje oko javi. Veren sam u pesmi, o soli i hlebu, tu o tebi piše sve što nisam znao, i kako se ljutiš, i kako te lažu, i kako se boriš, i kako se daviš. Ovoj zemlji nisam uzeo ni mrvu, a nekad sam tebe tako prosto krao. Ne vidi se sunce sa ove daljine, a se čuje podsmeh. Možda ipak slaviš. Možda su ti dani odbrojani mučni, neću da se bunim kada kraj ti dođe. Zar je meni lepše? Pustinje i strasti pomešani s mojim ostarelim hodom. Kazat ću ti reči ushićene brze, o ljubavi slika jednom kada prođe. Ne vezuj se ovim ugašenim žarom, jer od uvek nismo vezani slobodom. Bravo. Takođe mi je i velika čast da vam najavim našeg sledećeg gosta koji je rođen davne 1948. godine u Loznici. Gde je to davno?
davne. Iz Loznice. Inače, humorom i satirom je počeo da se bavi 1968. godine, ako me dobro služi pamćenje, koliko sam znači... Jer to pre nove ere... Sve je tačno. Inače, Rade Đergović je dobitnik velikih priznanja i nagrada našoj zemlji. Pre godinu i po dana Udruženje književnika Srbije uručilo mu je nagradu Radoje Domanović za ukupan doprinos srpskoj satiri i humoru. Dobitnik je i Zlatne povelje Beogradskog festivala pisaca za decu, dečije aforizme, takođe i Zlatne značke kulturnog prostranice Srbije. I da ne dužim duže, jednom rečju, jedan jedini naš Rade Đergović. E sad, red je da i ja uzvratim. Ja ne znam, nisam neki stručnjak za poeziju, ali znam da je Marko jedno divno stvorenje i meni je sasvim dovoljno što imam tako mladog prijatelja, a dobrog čoveka u svom društvu, da kažem, u našem zajedničkom društvu, u Bitesu. Eto toliko. Ja ću da kažem ono zbog čega me Marko večeras pozvao, to su aforizmi, pa krećem od prvog koji glasi: probao sam drogu i politiku, jača politika. Srbija nema more, ali je puna ajkula. Moj deda živ na izbore nije izlazio. Čim je umro, glasao je. Mirno spavaj, nano, jedina si u selu ostalo. Među životinjama postoji solidarnost, zato gorile čuvaju kukavice. Budalu ne treba tražiti, sama se prijavi u rijaliti. Kad vidim kako žive naši političari, dođe mi da napustim mafiju. Ima Boga, juče mi je zaposlio sina. Kad se sretnu ludi zbunjen, eto gej parade. Provokatori ne miruju, jedu tri puta dnevno. Ima nas tu i tamo, a sve više tamo. Video sam mnoge srećne Srbe na raznim kontinentima. Kod nas se bolje živi od poslovne pratnje nego od posla. Ko mi dirne vođu, platit ću mu. Predsednik se već pola sata nije pojavljivao na televiziji. Bože, da li mu je dobro? Od svih reality programa ne gledam jedino zasedanje Narodne skupštine. Ni više stoke, ni manje mesa. Kod nas su državne tajne strogo čuvane. To može da potvrdi i maca diskrecije. Odabrao sam lekara, zajedno idemo na pivo. Opet su se zavadili Rusi i Amerikanci, srpska posla. Sve što je dogovoreno na Kneževoj večeri, prodato je na molitvenom doručku. Oni koji leče komplekse pisanjem, mogli bi malo da promene terapiju. Predsednik je sazvao konferenciju za štampu, na kojoj su novinari odgovarali na njegova pitanja. Sačekuše je srpski poslovni susret. Radio sam skener glave, nisu mi ništa pronašli. Sin mi je homoseksualac, ćerka se drogira, žena ima ljubavnika. Moja porodica je već u Evropi. U policiji sam odmah propevao, nije srpski ćutati. Kad je baba saznala da svi u kući živimo od njene penzije, odmah je angažovala lično obezbeđenje. Držte lopova, treba će nam za sastav nove vlade. I evo za kraj, ja se izvinjam što sam čitao ovoliko, ali Marko ih je odvojio, inače čitam mnogo manje, da ne oduzimam vreme drugima. Za kraj, moja tašta je najbolji primer kako manje zlo rađa veće. Hvala puno, Rade. Zadovoljstvo, čast mi da vam pročitam još jednu recenziju jednog od naših najpoznatijih književnih kritičara, Ljubomira Ćorijevića iz Loznice. Inače, nažalost, on večeras ovde nije sa nama. Ja sam se čuo s njim pre promocije, on me zamolio da vam pročitam kako je to Čika Ljuba napisao neposredno pred štampanje moje zbirke pesama.
Otkrivalačka misija Beogradskog festivala poezije za decu i mlade Vitezovo proleće nastavlja se još jednim darivanjem. Nakon prepoznavanja mladih poeta Boška Živanovića iz Šapca, Nikole Stojanovića iz Kruševca, Marka Šukala iz Gradiške i još desetak u Srbiji, na književnu scenu izvodi i Marka Jovičića iz Temerina, pesnika koji će sigurno okupiti oko svoje poezije veliki broj čitalaca. Ranije prepoznate pesnike odlikuje optimistična poezija vedrog lirskog versa, Marka pesimističan, ali otrežnjujući i prodoran fon poezije. Pre svega, Jovičićeve pesme su usklađene sa današnjim vremenom skepse koja prati mlade ljude, izložene bez perspektivnosti u društvenom, ideološkom, egzistencijalnom i duhovnom kontekstu vremena u kome žive. Većina je u mračnom tunelu iz kojeg ne vidi izlaz, iako daje sve od sebe da se osposobi za dostojan život. U procepu između mladalačkih iluzija, želja, ambicija, stvarnih mogućnosti, otvoren je bezdan u koji mladi redom upadaju. Posledice: nesigurna egzistencija, otuđenje, nepoverljivost, lakomost, neiskrenost, i sve se po logici stvari negativno odražava na ponašanje, pa je na ljubav kao najtananije osjećanje pripadnosti mladalačkom dobu. Ova kritička, atipična socijalna napomena nije slučajna uz poeziju Marka Jovičića. I on kao mlad čovjek osjeća posljedice sumornog vremena u kome živi i prenosi to osjećanje na poeziju koju piše. Iz Jovičićevog osjećanja socijalne nesigurnosti nastalo je osjećanje opšte nesigurnosti koje prožima prvu i sve njegove pesme. Osim samopotvrđivanja u pesmi Žito, Jovičić svoju darovitost i veštinu skladanja poetičkih formi potvrđuje i u značajnom broju pesama o ljubavi. Pevajući o najuzvišenijem osjećanju mladosti, iskreni pesnik ispoveda ljubav nadahnutim stihovima i strofama, pokazujući znatnu sposobnost vladanja pesničkim versom i sadržajima koje asocira. Sličnu ili istu poetičku atmosferu gradili su i romantičari, ali Jovičić iskoračuje i malo dalje, pokušavajući da se približi nekolicini savremenih pesnika. U pojedinim pesmama o ljubavi i prirodi sporni su samo romantični diminutivčići koji ne pripadaju ovoj pesničkoj sigurnosti, ali zato, na primjer, pesma Emotivno nedostupan spada u red najboljih pesama o ljubavi koji su napisali mladih pesnici poslednjih nekoliko godina. Slične su vrednosti i težine pesama Volela je, Neobična, Kako da joj kažem, Jorgovani, Ne brini, Idem negde. One ne potvrđuju jedino pesnikov dar, već i to da pesmu podiže iskustvom i lektirom koja je važan učitelj pesnika. Njegova prednost na drugim mladim pesnicima je što peva iskreno, posvećeno, čitko, lepršavo, dinamično, ujednačeno, milozvučno, a mudro, što predočeni sadržaj pesme otvara šira asocijativna polja i nagoni čitavaca da i sam zauzima stav. Jedino što bi se moglo primetiti liči na Skerlićevu primetbu Disu, da za njegove godine nije tolika skepsa. Ali pošto znamo Disovu pesničku sudbinu i koliko se poezija odmakla poimanja poezije u Skerlićevom vremenu, distanciramo se od krivice za pokrenutu asocijaciju, uvereni da će Marko Jovičić tek napisati pesme za najsadržaniju čitanku večnosti. Ima za to dara. Ljubomir Ćorilić. Znači, ovu recenziju ne znam na pamet jer je malo podrža. Tako da... Ne može niko je zapravo. Čas mi je da vam predstavim još jednu pesnikinju, inače moju dragu prijateljicu koja nam dolazi iz Sremskih Karlovaca, ona se zove Milica Plavišić. Milica, izvoli. Znači svima, mi pošto smo komšije, ja sam imala tu čast i zadovoljstvo da već nekoliko puta nastupam u ovom prostoru, međutim večeras mi je posebno drago što je to na Markovoj promociji. Zaista ne znam šta bih mogla još da kažem, da dodam o Marku što nismo večeras čuli. Znači, to da je sjajan pesnik, sjajan mladi čovjek i da je zaista velika privilegija imati takvu osobu u svom životu. Ja ću vam sad
pročitati jednu pesmu o najbajkovitije mesto. Ima jedno mesto okićeno borom fruškom, gde Dunav žubori i najbolje vino se toči u pesmama opevano sa Brankom i Duškom, gde su bajkoviti dani, a bajkovitije noći, gde crkvena zvona pozivaju na nebeski pir, poj bogoslovije kroz vekove odzvanja, gde svaka duša nađe vanzemaljski mir, gde sunce okupano jutrom u noć uranja. Gde su ljudi pitomi, svoji i drugačiji, gde se grle vinogradi i prašnjava ravnica, a bermet, opojni bećar, u zoru pijani svačiji, sa jutrom gde cvrkuće najlepši hor ptica. Ima jedno mesto naslikano na Božjem platnu, gde ulice na Kuglof mirišu i zvone i praporci, to mesto ima i svoju tamburicu zlatnu. Imaju negde neki sremski Karlovac. Ja verujem da ste imali priliku da vidite Nedeljka Popadića na nekoj televizijskoj emisiji, ili često je pisalo ispod njegove imena pesnik ili dečiji pesnik. Naravno, tu nema nikakve greške, ali ja uvijek kada sam imao priliku da ga najavim ili da kažem nekoliko reči o njemu, uvijek sam to malo onako volio šire da kažem. Ja moram da kažem da je Nedeljko Popadić naš najčitaniji pesnik u poslednjih 15 godina, a tiraž njegovih knjiga i štampanih procenjuje se na preko milion, ako se ne varam. Da. Nedeljko Popadić je, kako sam već rekao, glavni i odgovorni urednik našeg najpopularnijeg časopisa za decu Vitez, takođe je osnivač Beogradskog festivala pisaca za decu Vitezovo proleće, dobitnik mnogobrojnih nagrada u Srbiji i inostranstvu, a meni je još jednom zaista velika čast i hvala mu što je večeras ovde sa nama. Sada će nam se predstaviti i on sa nekoliko svojih pesama. Nedeljko, izvoli. Hvala ti, Marko. Oprezno sa tim milionom, a možda ima finansijske ovde. Sačuvaj, Bože, sve dobre ljude. Mira i zdravlja nek svakom bude. Pomozi, Bože, ne daj da strada. Neko ko voli i ko se nada, nek beskućnici skrovište nađu. Obuzdaj buru, sačuvaj lađu. Gde god da besni, ugasi vatru, spasi palatu, cigansku šatru, gore i dole, desno i levo. Pomozi, Bože, Mario, Djevo, skitnicu noćas, čuvaj na putu. Upali baklju najveću žutu, digni sa poda ono ko jeca. Nek žive majke, nek žive deca, gladnima hleba, žednima vode. Rešetke sprži svima slobode, podmetni šaku kad neko puca. Ranjenom neka srce još kuca, gore i dole, desno i levo. Pomozi, Bože, Mario, Djevo, nek dođe onaj, onom ko čeka i bolesnima pronađi leka. Molim te dušom, telom i hlebom, zastavu svoju pronesi nebom i iscrpljenom. Podari snagu i zaljubljenom sačuvaj dragu i napuštenom da nađe brata. Otvaraj noćas nebeska vrata, gore i dole, desno i levo. Pomozi, Bože, Mario, Djevo, zakloni onog koji se krije. Stani pred slepog, pred provalije i neka prognan zavara hajku. Pomozi sinu da vidi majku, oprosti onom koji se kaje i daj da ima onom ko daje. Pomozi dobri onom ko brani on je na tvojoj strani, gore i dole, desno i levo. Pomozi, Bože, Mario, Djevo. Umaram, kao po kazni, ljudi bežem i sebe, nebo i zidovi prazni, učim da živim bez tebe,
kao kad učim da hodam za senku da se zadržim. Smešim se bol da ne odam. Učim da ovo izdržim. Rasajam, ruka sve prospe, pa krikne mi čelo zboram. Niz grudi pora se ospe, učim bez tebe da moram. Istina ubija nadu, samo sebe još krivim. Nikoga nemam u gradu, učim bez tebe da živim, pa sebe pitanjem mučim, da li sam dovoljno dao, da živim bez tebe učim, a samo s tobom sam znao, i kraj mi srca već sluti, al neću da te prokunem, sa dna mog groba ćeš čuti, učim bez tebe da trunem. Kažu mudri, ne možeš iz kože, koga nema, bez njega se može, ipak lažu, tuga čela zbora, koga nema, bez njega se mora, i u stvari sve mnogo jače, koga nema, bez njega se plače, ali još više, oča i srce tišti, koga nema, bez njega se vrišti, i sve gore, bit će ja se bojim. Koga nema, ni ja ne postojim. Ovo je ljubav na prvi pogled. Ovo se dugo desilo nije. Zove se Ana, već 7 dana, kako mi srce Saninim bije. Ona je Julija, ona je Romeo, voleo bih da danas žive, pa kad nas vide da se postide i da se pravoj ljubavi dive. Kada me Ana uzme za ruku, kada u oči pogledam njene, bubnjevi biju meni tuku, udaj se, kaže Ana za mene, zaista mislim da bilo fair bi, da sa mnom deli život po pola. Zbog Ane nisam gledao derbi, pa su nam dali 4 gola, Ana je luda, Ana ka trepće, anđeo beli u meni leti, pomislim strasno, bilo bi časno poginuti, za Anu mreti, Ana princezo, nebeski stvore, nisam za tebe, ja imam mana, ali te kradem, pravac na more, živela ljubav, živela Ana, hvala vam lepo! Drugar. Bio jednom jedan divan, novosadski časopis Neven, bio jednom jedan divan, Mika Antić, jedan od najboljih pesnika sveta, svih vremena. I evo, da se setimo Mike u njegovom Novom Sadu, evo, drugarske pesme. Kako Mika Antić čestita svom sinu, 14. rođendan. Kaže, ništa ti ne razumeš, moj najrođeniji blesene, uobraženi prinče koga je život razmazio. Da znaš kolike sam noći uznemirene i besene, drhteo kraj tvog uzglavlja, pokrivao te i pazio. Ti si za mene još uvek parče tek rođenog mesa, onaj musavko što vrišti i celu kuću potresa. Ja sam te, lepoto moja, naučio da hodaš, svima sam plaćao piće kad su ti zubi nikli. Ja sam ti digao oči ka nebu sa prljavog poda, a sad smo se odjednom jedan od drugog odvikli. Kao da sve što kažem, zaista ne razumeš. I kao da sve što umem, ti 3 puta bolje umeš. U redu visočanstvo, ja sam te ljuljao, kupao, ponovio se tobom, nemušte reći sam sricao i dosta svoje mladosti zbog tebe sam polupao. Pa kad je u svet trebalo, zbog tebe nisam se micao, nego sam sivkasto čamio moj nad Uvenko mili, da bi tvoj život vredeo i dani valjani bili. Danas, kad rođendan slaviš, sve će svečane torte pobacati kroz prozor, na užas rodbine cele. Ti znaš, ja sam tvoj otac, mi smo done sorte, što ne sme da zadrhti kad odapinje strele. Možda je pomalo dockan, ali sve ću ti reći, i drugarski, tužno, i grubo, i srneći, propustio sam godine. Ispustio te iz ruku, sve tvoje slabe ocene moljakanjem sam rešio. Večito sam se svađao kad te drugi stuku, bio si moje najdraže. I tu sam najviše pogrešio. Hoću da jasno kažeš kad misliš da budeš muškarac. Zar i sutra da rešavam sve što ti odraslo fali? Tata škripi u braku, na poslu, daj za džeparac, a ja ti pomažem jer te i volim.
i žalim, ne čestitam ti rođendan. Mi smo se uzalud borili i stvarali smo čuda. I ništa nismo stvorili i danas ti dajem reč, roditeljsku i mušku. Ako ne postaneš čovek na ovoj tek započetoj čarobnoj stazi života, moram ti razbiti njušku, makar oženjem bio, makar u 35. Nikad te tukao nisam, to za dečake nije, al sutra odrasli prinče, vidjet ćeš kako se bije. Hvala vam lepo. Naša pesma. Ajde naša pesma. Marko, voli moju našu pesmu, ja sam to napisao kad sam se vraćao sa Zlatibora za Beograd pre nekoliko godina. I svratio sam u restoran da popijem kafu i naše košarkašice su igrale. I ja sam onda, nisam popio samo kafu, nego sam ostao zajedno sa drugim gostima da gleda meč do kraja i u poslednjim sekundama naše košarkašice su pobedile. Cela kafana se veselila, orila, nepoznati ljudi su čašćavali pićem ljude sa drugih stolova, nepoznate ljude. U stvari, evo pesma zove se, i ja sam onda seo u auto, tamo je scena ostala, i kad sam išao kasnije za Šabac, ja sam na svakih 5 km zaustavljao auto, parkirao se, napisao jednu strofu, pa nastavio da vozim, pa napisao sledeću, pa sam tako vozio od Beograda do Šapca 2,5 sata. Pesma se zove naša pesma. Drhtali smo, s njima bili četa, tresli su se zidovi čaše, ta prvenstva Evrope i sveta, kraj ekrana bodrili smo naše, za sve ono za što nismo krivi i za što nas kinje istog zapad. A krivi smo zato što smo živi, vikali smo, hajdemo u napad, kada krenu, prosipali vodu, stavljali im ikone u torbe, da sveci sa njima tamo odu, kraj linije budu usred borbe, vikali smo, borite se za nas, ako mora ima da se tuče, vratite im sve za ovo danas, vratite im sve za ono juče, preklinjali kao da nas čuju, svi u napad, borite se slavno, vratite im deco za Oluju, vratite im za Kosovo ravno, za sve ono oteto i kleto, za sve ono sutra što nas plaši. Vikali smo svi u napad četo, vrištali smo ne dajte se naši, psovali smo sočno s puno bola, kad satana nepravdu nam svira, rušili smo SCG sa stola, svaka šuša Srbiju mi dira, pa pobedu pusta duša traži, neće treće, neće mesto drugo, za sve ove izdaje i laži, udri rode, ne dajmo se tugo. Dušman više ne zna šta da radi, sa Kosova rude zlato šalje, a oteto bude i prokleto, pa vraćamo zlato kroz medalje. Gotovo je, vatromet u tami, ljuljenju se zvezde i stolovi, luda četa na krovu je sveta, zalečene tuge i bolovi. Tačno. Pa evo, za kraj sam ostavio sebe, kao i uvek na svakoj moje promociji, ne znam zbog čega, nekako mi to najviše prija. Ali sada moraš više pesama da kažeš. Tako je, naravno. Ja ću naravno da ustanem, pošto mi je tako mnogo lakše. Naravno. A počet ću od pesme koju ja najčešće govorim i koju nekako najviše volim. A zove se pesma Volela je. Volela je sasvim neobične stvari. Ljude, snove, zvezde, sitnice u stvari. Poklone i pisma, noći hladne, snežne, valjanje po travi, zagrljaje nežne. Setiljke u parku, sresti bilo koga, knjige, reke, žurke i još mnogo toga. Volela je more, cveće, kiše letnje, kafu, vetar, torte, romantične šetnje, mostove i momke što na mene liče, uspomene, nebo, zanimljive priče, sve njene slobode i nekakav presto, čak i dok je sama odlazila često. Volela je ptice, septembarska jutra, poljupce u tami, juče, danas, sutra, zaspati kolane s pomršenom kosom, livade i polja,
obojena rosom i sve drugo lepo, da uživa, mašta, pa i da se smeši kad iz čaše pije. Volela je svašta, samo mene nije. Obožavam kad u maju jorgovani procvetaju, kraj kojih sam pored dane provodio nekad dane. Shvatili bi i vi da ste te cvetove ljubičaste, umivene zlatom rose, pleli nekome u kose i ljubili nalik voću usne koje sanjam noću. Ja u stvari jedno želim, ustreptalo bićem celim, od života mnogo draže. Zna li neko da mi kaže, mirišu li sada ani u proleće jorgovani? Kako da joj kažem koliko već želim ovo parče neba samo s njom da delim? I kako da kažem kad se s drugim viđa, da je često sanjam i da mi se sviđa, zbog čega ne učim, što mi osmeh vene i što pocrvenim kad prođe kraj mene, kad bi samo znala kako oči sklopim, kako da joj kažem da se zbog nje topim, kao vitez smelo, da sam spreman za nju poći na kraj sveta i noću i danju, i kako da kažem da ne zna i greši, a da me razume, da mi se nasmeši, već danima tako samog sebe lažem, kukavica, slabić, ne smem da joj kažem. Volele me manje više, licem osmeh plele lažno, ali samo je jedna znala zagrliti milo, snažno. Pričale mi priče razne, krale snove, mir, tišini, ali samo je jedna znala reći volim te, izvini, maštale o nekoj sreći, dizale me sve do neba, ali samo je jedna znala koliko mi malo treba. Ljubav dođe, brzo prođe i odnese sve niz vodu, ali samo je jedna znala reći tu sam, kad sve odu, nekad sunce, nekad kiša, uzele mi dane, noći, ali samo je jedna znala, sve što druge neće moći. Neću da me pitaš i ti što pričaju da sam glupan. Vodite me gde ću biti emotivno nedostupan. Ovde imam tugu samo. Vodite me, ja ću ići u daljine, negde tamo, gde me suze neće stići. Vodite me, sama poći ću, moja mladost ovde vene, da ne sanjam više noću nju i naše uspomene. Neću da me pitaš i ti što izgledam kao slupan. Vodite me gde ću biti emotivno nedostupan. Sad ću da vam kažem takođe jednu pesmu koja se zove Neobična. Inače, ja moram da vam kažem da ja većinu pesama pišem po nekim istinitim događajima, da li meni ili pričama koje čujem. Ali ova pesma je istinita. Napisao sam je, mislim, pre 2 godine. I najviše je volim od svih pesama koje sam napisao. Zbog nje su se sklanjali sa puta. I znala je da opije. Pola dama, pola dete, jednostavna, bez kopije, nadahnuta, možda malo, pa i slatka kao voće, pepeljuga lavljeg srca, imala je sve što hoće. Zamišljala danas jedno, sutra nešto sasvim drugo. Otišla je sve u svemu, video je nisam dugo, ali pamtim njene reči, svaku suzu, osmeh, manu, još me ovo nebo leči i vuče na drugu stranu, i bila je, kažem svima, uvek svoja, nikom slična, ona što se jednom ima. Sama sebi neobična, zbog nje su i zvezde sjale, drugačije, lepše, jače. Umela je da se smeje,
do duše ih zaplače. Umiljata, nežna, slaba, a u stvari drska, jaka. Aska u koži vuka, plašila se samo mraka. Jeseni ni bez nje lete, evo lišće opet pada. U suštini sve je prošlo, ne znam s kim ni gde je sada, ali pamtim njene reči, svaku suzu, osmeh, manu. Još me ovo nebo leči, vuče na drugu stranu. I obično razum bira, svako traži sebi sličnu. Parče zemlje, malo mira, a ja moju neobično. Život mi se srušio ko kula. Zrno nade u vodu je palo. Tebi treba zabraniti ljubav, reč za koju ne mariš ni malo. Pogrešno si shvatila suštinu. Ljudi greške drugačije vide. Tebi treba zabraniti ljubav i sve drugo što uz ljubav ide. Mislila si sve je stvar života, ali ja sam od prošlosti jači. Tebi treba zabraniti ljubav pa da vidiš šta u stvari znači. Umorno je, ali još uvek kuca ovo srce što te straži noću. Tebe treba odvesti od svega i vezati čvrsto za samoću. A Bog nek mi oprosti na svemu, ako mora sve na moju štetu, da se i ti probudiš jedan put, usamljena ko niko na svijetu. Također još jednu pesmu koju mnogo volim, koju sam inače napisao davno. Jedna od mojih prvih pesama i ne znam zašto je nisam uvrstio u ovu zbirku pesama kada nosi naziv Balade ljubavi, ali možda je nisam pogrešio, eto Bože zdravlja, na proleće će izaći moja nova knjiga, pa će se ona sigurno naći u njoj. A pesma se zove Srećan ti rođendan. Prokleta tugo, što mi sve uze? Ponoć je prošla, ja sam još budan. Nemoj da plačeš, obriši suze. Svaki uzdah bit će uzaludan. Nazdravi svima, pa se nasmeši. Ko nekad sa mnom kraj njega budi. Sećanje staro, neka te teši. Desi se, prođe. Pogreši ljudi. Prolaze dani, to me i boli. To su sve lepo odnele kiše, pokloni, cveće, drugi te voli. Nema tu mesta za mene više. Molit ću Boga u ove noći još malo da me posluži snaga. Valjda ću nekako bez tebe moći. Srećan ti rođendan, oprosti draga. I evo za kraj. Žito. Može, evo, pesma Žito. Obično s kišom često bih i ja zalio suzom zemljice grumen. Dole na nivi kada proklija svaki klas žita ko sunce rumen. Već je dan sveo za brda puko. Mesec se tiho nad granjem vrpi. Nemoćan strepim, plašim se muko da te ne seku nečiji srpi. Pogled mi briše koja kap znoja. Sumor na čela premda što kane, ko da te brani molitvo moja, kad te u suton osvoje vrane. Još kada nebom padne noć hladna i uzdah gora grlo zagrebe, čuješ li kako trbuha gladna usnute žanjem krvavi lebe? Pa će rod sutra oka mog žedan zasjeti poljem kod carske lavre, a ja ću tugo gledati bedan kad crni kukolj iz tebe navre. Obično s kišom često bih i ja zalio suzom zemljice grumen. Dole na njivi kada proklija svaki klas žita ko sunce rumen. Još. Još jedno. Devojčica s kosom zlata. Kad umorno sunce zaspe i zaključa svoja vrata, poljem tiho svoj sjaj saspe, devojčica s kosom zlata.
Niz ćilime cvetne hrli i predele cvetne plave, da začara i prigrli tek poniklu noći strave. Te predivne oči milo po snovima našim jezde, kad u njeno majsko krilo mesec strese zrele zvezde. I čim sumrak malo dospe u fenjer žut miris cvata, poljen tiho svoj sjaj prospe devojčica s kosom zlata. Bravo. Još jednom za kraj. Još, još, još. Da. Ali ne znam, napamet mi to malo treba vremena da pronađem. A pred krajem? Sadržaj. Hoćemo da vidimo, samo malo. 32. Posmatram sa strane kako vreme leti. Još se samo majka trudi, brine. Seti, svaku kap mleka ugrabiće rosi, mesečinom zlatnom maziće po kosi, u barici suza tvoju bluzu praće, paziće na tebe ispred vetra staće, sa jutarnjeg praga pružiće ti ruku, kad te laži snova u bezdan povuku, samo njena sena prikriće samoću, misliće na tebe i danju i noću, kad umor na Bogu za oblak se vine, čućeš njene reči, tu sam, spavaj si. Još jedan kraj. I evo za kraj, pesma koju uvek govorim na kraju, a zove se Vi ste moji prijatelji. Sve se više sunce žuti, što iz moga oka blista, da mi vaših lica nije, jutra ne bi bila ista. Šta će meni suvo zlato, skupocene stvari, želje? I šta će mi novac, slava, kad imam vas, prijatelje? Još mi noći porumene oblacima kojim letim. Dan mi mnogo lepši bude vaše glasa kad se setim. Jer dok trava srče rosu i svaki sneg bude belji, ja s ponosom uvek reći ću, vi ste moji prijatelji. Eto, za večeras od nas toliko. Ja vam se još jedan put zahvaljujem što ste večeras došli i svojim prisustvom uveličali ovu promociju moje knjige. Ja vam želim sve najbolje. Također želim vam srećne novogodišnje i božićne praznike, da ih provedete sa svojim najmilijima. Do sledećeg viđenja. Živeli!